naša HBG populacija koja organizuje parade. Da li vas one kontaktirale i da li ste imali kontakte sa njima? Mene lično, ne. Ne, mislila sam celu ekipu filma. Da li su vas pozvali, recimo, sad nedavno je u Knez Mihajlova bila neka godišnjica, neki dan njihov? Nisu vas zvali? Ne, ne da ja znam, ne. Nisi prihvatio. Nisu nas zvali jednostavno. Tako da, mislim da smo mi svoj deo posla za LGBT populaciju i za ostale grupe koje se osjećaju ugroženo u smislu levaka, riđokosih. Izvini što tako govorim. Mislim, smo mi dosta uradili na tu temu, tako da sad je vreme da malo prošetaju političari, prošetaju neki odgovorni ljudi sa LGBT populacijom. Zbog vas dvojica stvari već nikad neće biti isto. Stavim joj pičku! Stavim. Razmežim. Srbim.